Srpska napredna stranka je otvorena da čuje kritiku. Ja sam to više puta ponavljao u Skupštini Srbije na tribinama, bez kritike mi ne možemo da budemo bolji. Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić su došli do ovog procenta popularnosti zato što čuju i kritiku, zato što čuju svoje ljude, vama svaka čast. Reći vam za taj put koji nije završen. Da li znate koliko je za vreme vlasti Srpske napredne stranke urađeno autoputeva, koliko tunela, koliko mostova širom Srbije? A da li znate koliko je urađeno za prethodnih 70 godina? Više urađeno za prethodnih 6 godina nego za vreme Brozove vlasti, autoputeva i puteva širom Srbije. I to moramo da budemo realni. Naravno da nam fali. Kažete samo dve krivine. Mi smo imali jednu krivinu na kojoj je naš srpski auto stajao 12 godina. I ta jedna krivina nas je koštala u stotinama milijardi evra iznetih iz Srbije. Ta jedna krivina na kojoj se slupao naš automobil je koštala duga opštinu Surčin preko 6 miliona. Ta jedna krivina je dovela dotle da su vašu opštinu zadužili za tu salu za 1.100.000 eura koje neko treba da plati. Te računi stižu na naplatu. Grejs period je bio samo godinu dana. Onog momenta kad su ovi ljudi, ovi divni ljudi ušli u opštinu Surčin, sačekala ih je prva rata. Da li vi kad vam se obrati dete kod kuće i kaže u toj situaciji teška, nemate, nema se objektivno, u Srbiji se ne živi i sjajno. Pa dođe i kaže daj mi, video sam moj drugar nosi 500 eura matike, daj meni bar 200 eura, pa nema, nemam sad. Ne mogu sad, mogu da dam nešto manje. Kaže, ovaj pa neću, ja s tobom da razgovaram, pa se nađu to da budu sobom. Moramo da imamo malo više razumevanja, takta, jedni za drugim.